Druga. Večera sjajna ekipa, Anastasija Buđić i Kendi kao vaši voditelji u emisiji i Marko Đedović kao i gost i voditelj i šta vam sve treba večera. Šta treba tu sam. Sve. Sve radnje radi. Tema je, tema koju smo gledali u highlightu je tema koju smo negde, eto malo komentarisali kroz naslove i tema o kojoj si ti pričao dosta puta, ne znam nimaš šta da dodaš, ali eto kratko, kakvi su ti ove sezone i kako može sve ovog ludila, šta može izaći, ko može na kraju biti zajedno? E, vidi, kad kažeš to pričali, ja nešto pričam i kaže meni, sad kolege kad me zovem, ja kažem, ljudi, jeste li vi normalni? Koga više interesuje šta ja pričam? Što si, bre, ti normalan, mi ti... Interesujete kako. I kažeš bilo šta, nama klikovi odgovaraju, rekao, joj, iz MTV. Pa to stiglo nam je pitanja, evo iskreno sad da ti kažem, za par gostiju nam je još stiglo ono, tako brzo toliko pitanja. Vidi, zato što... Znaš ono, zato što uvek očekuje od mene ovako ili onako, više sam, znaš ono, više s frižidera da izađem ljudima, razumeš? Negde su na Twitteru počeli kao, vratite nam predsednika, evo vam Đedović, više, razumeš, počeli da se šale. Znaš, vidi, ja sam njih, vidi, oni su uvek inspirativni za komentarisanje, ali... Kako kad? Naprimjer, situaciju gde su Miljana i Zola bili zajedno. Miljana je tu, meni bila najbolja verzija sebe. I svi smo to vidjeli. Znači, ajde da se ne lažemo. Niti je pravila drama. Uvek su bili interesantni, igrali su ove igrice, one igrice, radili su ovo, radili su ono. Sve je to bilo... Koliko je to dobro funkcionisalo? Da. E, sada, šta je problem? U svemu tome je... U sve to se umešala Marija, onda, na primjer, Marija kad je popila pa igrala pa je bila ekstremno zanimljiva. Da. Iz meni ono bilo zanimljivije, ja sam gledao stream u tom trenutku, nisam gledao... To večer su skoro svi glasali za taj highlight koji smo... Znači, ekstremno zanimljiva. Dok se ne umešaju te neke, da li niske pobude, da li novac, da li šta je, ili razmišljanje o novcu, Bebica sa Majom je bio zanimljiviji, sve to meni negde bilo mnogo zanimljivije, sad mi je ovo katastrofa. Vređanje dece, poimence, pominjanje dece. Vređanje Zole. Danas je Zole isto tako nešto odgovorio na onako, isto tako na neki vulgaran način, na sve to. Nisam ja, da se razumemo, ja nisam protiv toga, ja nisam protiv svađe i protiv psovki, mislim, to se zna. To je inače poznato. Samo nek se dešava, da. Ali, da, samo nek je neka gungula. Ali, ako gledamo gungulu 5 godina, i vidimo nešto što je lepo, interesantno. A to je najbitnije, nije nam bilo nezanimljivo. Mi smo gledali njih, bili su kreativni, pravili su film. Miljana i Zola nisu bili nezanimljivi, ni na Rajskom ostrvu, ni kad su onaj Titanic, ni ono kad su se igrali, kako se zvala ona. Vežbali, trenirali, šta god da se dešavalo, bilo je nekako. Znači, bilo je zanimljivo, da se ne lažemo. Ovo mi nije zanimljivo jer prelazi u bizar. U bizar. I nadam se da neće, ali po mom mišljenju, će se završiti vrlo ružno i po jednu i po drugu i po ne znam više koliko je tu strana. O sve strane. Znaš kako kažu, tipa, roditelji uvek se trude da misle najbolje svoje deci, ali negdje je tu dopakla popločan dobrim namerama. Ali ne znači da je to ono što je sreća mojih roditelja, u stvari moja sreća. Pazi, Marija kaže, eto, ona kada je sa Zolom, oni kada su napolju, troše puno para, kockaju se, on ide na te neke after partije, etno sela, one treba da bude ozbiljna, mlada dama, žena. Zola u većini nisu bili na polju zajedno nego što su bili. Tu ima toliko kontradiktornosti, toliko tih nekih dešavanja. Pa evo, saznali smo da je Miljana krala pare iz sopstvene kuće pod zaštitom Bebice, saučesnika. Pa nije se tu mnogo promenilo. Ne, Marija je ufiksirala. Da, to jest, videla situaciju da uhlebi Miljanu negde. Ne uhlebi u finansijskom smislu, nego u smislu pažnje, titranja, vadanja, razvadanja i svega ostalog. Bebica je idealan kao oni, znaš, što imaš ljude koji... Teo bih nešto da kažem, ali opet moram politički korektno da se izražavam i to me najviše u životu sputava. Mislim da zbog toga gušenja dobijam. Znaš, kao neko ko staratelj, eto, izrazit ću se tako. Hteo sam da kažem oni učići što te vode preko ulice i ostalo. Znači, i Bebica je tu idealan, i da joj obriše guzu, i da joj obriše sline, i
da joj prinese da jede i eto seksualno da je zadovolji i da tu negde centar sveta bude ono da tu negde se sve oko nje dešava. To je negde Mariji možda i poenta da je ubaci kod njega jer ona ima na svojoj grbači možda svoju bolest, bolest svog supruga, sad su zdravi, sad je okej. Imaš dve ćerke još, imaš unuka, pa kud još sad i Miljana i Zola, a na sve to bebica je kućni ljubimac. Mnogo je lakše kontrolisati bebicu nego Zolu. Tako je, vrzmati se ko moj maci oko nogu i tu ti je. Razumeš li me? Sad neće ono tići odvesti Miljanu, ne do Bog poneti pare ili tako nešto. Ali vidiš, Zola je transparentan. On je takav kakav i idu u kockaju, to nije lepo, naravno to ne podržavamo, ali prosto takvi su kakvi su. E sad ovo što si mi rekao da je on bio saučesnik bebica sa Miljanom da uzmu neke pare, da li ti onda iz te perspektive deluje da je možda bebica na izgled bolja prilika, a zapravo možda na duže staze... Ne, čak nije ni na izgled. Nije na izgled. Na izgled samo Mariji, to si upravo. Ali on, da, na nju i mislim. Meni nije na izgled bolja prilika nikakva, ni vizuelno, ni bilo kako drugačije. A mene sad zanima nešto da te pita, možda je nezahvalno, jer eto ti si sad, ono, ideš sa njima, pričaš sa njima i sad da te neko ne odvede na zub. Kogod je došao kod nas do komentariša, kad smo ga pitali kako je tvoje mišljenje o bebici, svaki počinjao sa riječu, on je enigma za mene. I kao ne znam kako da ga... Da li ga ti negdje možeš definisati? Nije enigma. Ja da ti kažem, meni nije enigma. Sad ću reći nešto što... Da ti deluje da će možda da je napravi još nešto gore u životu kad je tako mogao da bude saučesnik da uzme novac iz kuće? Ja mislim... Da vam kažem... Pa da li će na nekoj krivini zavrnuti više nego što bi ikad Zola u životu mogao da uradi? Ne mislim ja da je bebi... Prvo, ne mislim uopšte da je bebica zaljubljena u Miljanu, da se razumemo. To je moje lično mišljenje. To je nešto gde ja kad posmatram, ne mislim da je bebica zaljubljen u Miljanu, mislim da je bebica obsesivno zaljubljen u Mariju Kulić. Ide sa Miljanom, kao oni fanovi, što postoje, pa što odsekli bi ti prst da ga imaju kod sebe, zato što je tvoj, ne zato što tebe to ne boli ili što te ne vole, nego takav neki poremećaj imaju u ponašanju. E, gde bebica mi deluje ko obsesivno zaljubljen u Mariju, ide samo isključivo s Miljanom zato što je Marijin produkt. Nek deluje ovako, nek deluje onako, ne deluju mi ni oni zdravo. U tom odnosu, u ovom slučaju on. Tako da, to je negde moje mišljenje koje sam negde u poslednjih pa dva meseca, gde apsolutno, on uopšte, Marija kad priča, on je opsednut Marijom, a Miljana kad priča, kao, ma pusti Miljanu, kao, bit će to sve u redu. Ali Marija kad priča, onda je ovako. S tim što i tu dolazi do razmimoilaženja i nepoštovanja onoga što Marija priča, a to je... Ako mu kaže nemoj da imaš seksualne odnose, da je ne bi ponižavao, a on uz to kaže da poštuje Sinišu i Mariju, pa ima seksualne odnose, pa to Mariji opet ne smeta, a onda kad je u pitanju Miljana, danas je bio neki klip kod Šopićke, kao, jel ti rekao otac da nemaš odnose sa Zolom? Ona njoj zamera samo odnose sa Zolom. Da, da. Znači, to je toliko zamršeno i to je, tako da mi nije enigma, mislim da ima obsesivni poremećaj usmeren ka Mariji, a da je upotpunjavanje samo te količine obsesije Marijom Miljana negde u smislu pa eto Marijine. Mislim... Pa dobro, ti si ovo jako lepo razložio, između ostalog ti si socijalni radnik i tvoje jeste profil deformacije. Generalno ljudi poremećaju u ponašanju raznih obsesivnih sindroma, raznih stvari. On mi deluje čovek koji je obsednut Marijom, koji bi bio s Miljanom samo i isključivo iz razloga što je ćerka Marije Kulić. Moramo ići dalje. Jako bi za ovu temu imao još dosta nekih pitanja, ali eto, posle ako stignemo. Ako ne, mislim da si dosta svakako rekao. I da, Aleksandra je programerstvom htjela da se bavi. Aha. Če bude programer. Pa dobro. Pa dobro. Unosan posao. Ona je spominjala, ja mislim, u prošloj sezoni da želi da upiše faks da ovo, da ono, možda i tada spominje, sad se nisi siguran da li baš... Znaš kako je Raka Radović nekada u Farmi rekao? Sve sam u životu bio, još samo engleska kraljica nisam. Ja za sebe mogu da kažem, sve sam u životu bio, još engleska kraljica nisam. Sad valjda ne moram. Ali preći ja biti engleska kraljica nego neko od njih programer. Dobro, vidjet ćemo, nemoj rušiti od nas Neška, možda se i to desi. Ajmo na ovu glavnu temu u ovom trenutku u realitiju, nešto što je privuklo pažnju svih od prvog dana kada je krenulo. I od tog 20.